nigde na svetu političari ne daju intervjue kao kod nas. Znači, bukvalno na svakih 10 ili 15 dana se pojavljuju glavni političari. Znači, to nekad ni ovde nije bilo. Da sedite se, Milošević je dao 2 ili 3 intervjua za celu karijeru. Čak je i Tadić vrlo birao, ali znači ono, dobiti Merkelovu da da intervju je prosto nije nešto što je uobičajeno. Tako da mislim da je ta sinergija jel da se izrodila u to da imate jedno dobro propagandno novinarstvo u Srbiji u kojem jel da ima jako malo odgovornosti, u kojima ima mnogo spinova, u kojima se puštaju te priče kafanske ili te priče gde neko nekoga smešta, što je za društvo jako loše, zato što upravo zbog toga veliki broj talentovanih ljudi ne želi ni da uđe u politiku, ne želi da prolazi ni tabloidnog toplog zeca, ni političkog, ni bilo kog drugog.